Pozdrav ljudi, Nec ovde, dobrodošli u novu epizodu Farming Simulator 2017. Vama prije početka epizode bacite like i subscribe i obavezno kliknite zvonce da dobijete obaveštenje kad izašao moj novi video. E da ljudi, evo znači, rekao sam da ću prodati sve ono gluposti, ni gluposti, ani žito što smo u prošloj još preskočiti. U prošloj epizodi... Tako, fino. U prošloj epizodi što smo uradili, pa... Eto, znači imamo 188.000. Evo ovako, znači idemo prvo da kupimo na početku stvari, da vidimo šta nam treba od stvari. Treba nam najmanji kombaj, on košta 221.000. Šta je ovo? Jebe mi majko, kako nisi napravili nešto veći malo. Ovo, znači za travu mi treba, znači ovo je 6.1, ovo je 6, ovo je 6.2. Ali jebe, ovo izgleda kod je veće od ovoga, ali nije far. Znači idemo select, 28.000, yes. Ok, znate da sam ja se bio stavio dosta na banku, tako da idemo sad da dignemo para, mislim da će nam ovo biti za sad dovoljno, eto ako, P, idemo tu, idemo ovdje, idemo buy i yes, eto ga, šta nam znači treba još, treba će nam prikolica, da, još nam što nam treba da bude to sve full. Zašto ja nemam? Nije izgleda ubačen most te prikolice, ne znam zbog čega. Ali bitno, ja ću ako uzmijem je pronaći, javit ću vam se. Ne znam, vidite šta ovdje ima, ali ovo nije ništa modovi. Jeste ovo mod jedino. Moram i to isključiti. No ljudi, ako uspijem pronaći, ali šta ćemo sad, kupit ćemo. Kaka je ovo razlika? Ne veze, kupit ćemo ovaj u crvenoj boji. Ne znam zašto, ali taj crveno. I kupit ćemo... Koji sam ja bio kupovo? Ja pitam gluposti koji sam ja bio kupo. Samo malo da vidim, nisam spremao, nisam ništa gledao. Izvinjavam se zbog tog, ali jebi ga. Ne, to ako nema ovdje. Ne, ovo se, ova veze šumi. Mora biti još, aha, ima ovdje. Ne mogu se sjetiti. Kaki sam kupio bio prije. U svom preživljavanju, ali nije bitno, ja ću uzeti, a i ovaj ću uzeti pa ću vidjeti. A nijednako nisam ono nešto da je pretjerano, ok. Šta je bilo, eto ga. A, izgleda tamo puno pa ne može stati više. Aj sad ćemo ovo se vozila, ova reset, yes, ok. Hoćemo registar reset. Šta ima još za reset? Vidimo i ovo za reset. I ima još ovo. Mislim da bi to trebalo biti sve. Da. Koji je ovo traktor? Ovaj. Evo ovaj. Ne mogu ovdje otkačiti jer sam blentao. Znači 43.000 nam je ostalo, ali nije to bitno zato što... Ono, ne znam, ovo je brzo isplatljiv ovaj prinos za ulicama, ali je bitno, probat ćemo, na primjer, ne znam koliko će ovo još trajati ovaj Farming 17 na old streamu. Je smoćni izgledaju. Zato što, kako bi rekao, ne znam koliko će trajati zbog... Gdje što odmah?
Zato što, kako, aj, ovako, ne to otkačit. I ovo zakačit, ovako. Ovako zakačit, mislim da su to ovi. Gdje smo očin gledali ove crvene. Ali nije bitno. E da, šta nam još treba? Treba nam ovo i koja bi cisterna. Znam da nam treba, jedina ako to nije posebno, ta cisterna. Ali nije bitno, ja ću to do sad nastavka, ja ću pauzirat video da vidim šta se trebam još kupiti. Tako da ono da mogu naći se. Evo ma sam skonto, znači to animals, zato što za animals treba ova voda. Tako da ono, kupit ćemo i ovu cisternu, ok. Malo glupo što nema veća malo cisterna, ali štaš. A šta radim, idem ovako redom i tražim. Evo ljudi, znači bacio sam taj mod, znači bio sam ga isključivo kad sam počeo, znači uzmem ovu prikolicu, što će nam trebati. Znači imamo 24.000, znači šta je, ne znam nije šta bi radio, možemo polako pripremati za iduću epizodu, znači ovaj epizod neće ništa početi. Da, neće ništa početi. Da. B. Ne, X. Zaboravio sam i najvažniju stvar kupiti. Znači dižemo maksimum kredit koliko se može dignuti. Može još nešto. Evo, 300.000 znači u minusu. Sad nismo u minusu. 200 smo u plusu, ali jedino što imamo taj kredit. Ne znam kako se to tačno otplaćuje. Ali nije ni bitno. Evo, znači zakači. E tako. E dobro. To je spremno. Mogu palit pa da možemo vamo. Aha, digni, živijem se. Tako. Šta nam treba? Da, sad treba vratiti vam stvari. Tu. Aha, znači cisternu, yes. I šta još ima? Ovo ima. I šta nam... Ljudi, treba još ovo i jel ova 78.000 da da yes, znači treba nam ta trikovca obavezno i trebaju nam onda ni točkić pomoćni ovo 9.000 yes. Da, sjebao sam se kad sam kupao prvane prikolice, nešto da sam zamijenio, nije bitno. Sad, znači ovo treba reset i još evo, i to treba reset, ali ovo ljudi nije kao konje nista, ovo je bukvalno... Zato što ovo igrica dozvoljava. Znači imam 127.000. Oš krenut vode. Evo ako. Znači za početak ćemo otići. Vi kako je cistera mara 6.000 i nešto prima litara. Znači sad smo već nakupili dosta strojeva. Što je poprilično dobro. Ali i loše, zato što ja to moram sortirat poslije, ali nije ni bitno. Evo, tako, mršam. Ovako. Jer, on nek stoji puni, ovdje uzme nam se pare malo. E, ovo, gdje je onaj točkić? Aha, nisi se izgleda mogli teleport od vamo. Reset, yes, evo ih, ne znam zašto ovo vaše otvoreno, ali nije bitno, e tako, i sad još ovo trebalo bi spustiti, evako, ne toliko, evako, evo ga,
i odmah N, N, N otvoriti. I vamo da se pripremi odmah da se ide raditi za iduću epizodu. E tako. Eto, šta ja još imam ovdje da radim? Znači ovdje će prikolica ostati za sada, ovo možemo otkačiti. Eto, izvinjavam se, udario sam mikrofon, evo opet da popravim. E tako. Ovo je kao neki gumenjak. Ali dobro je. Zato što će nam trebati ta prikolica. I dosta će nam poslužiti. Ne znam, turit ćemo je za sad. What the fuck. E, danas im traktor i sjebam putanju. What the fuck, zašto nas nije nasjela nego udareno. Ajde, gas. Gas, evo, pjum. Ajde, još malo. I opet gas. Pjum. Vidjet će. Sunce, žarko što mrazi prikolca, vada se voza ovdje. Ve govneta. Vid govneta. A sunce, a još sad, evo saš proći, ali sad će udar traktorom vamo. Jebi ga. Tako, Q, tako neko otkači se. Da, ja mislim da je to to, znači za iduću epizodu. Da, šta da planiram, moce, znači one su ovdje. Ovo ću odmah otvoriti zato što nije bitno kako, zašto, šta. Otvore, op, aha, dobro. Evako, vidite ono, aha, ja sam ovdje već nešto bio travi, ali ja ovdje mogu šip kupovati. Tako da, znači jedna je ovdje 4000, znači ja mogu dosta vati, ali idemo prvo za početak ćemo oko 30-ak. Tako da ćemo jednu, dvije epizode sigurno se baviti oko ovaca, prodaje malo ovo da ima malo pokazan, pa ću malo ovako nas samo igra, tako da eno. Ja da ne dužimo previše ovu epizodu, ne bude dugačka. To bi to ljudi bilo za ovu epizodu, znači vidimo se u sljedećoj epizodi, ostavite like, share i subscribe. Ćao!